Zdravo ljudi, ja sam Matija, sa mnom su... Jovan. I... Aleksa. Dobro, Aleksa, pričaj normalno slobodno. I ovako igramo, kao što vidite, igramo Terrariju. Terrarija je mnogo dobra igrica u 2D-u. I Aleksa će vam ispričati dalje o Terrariji. Ovako. Ima veći ikonek. Pa sad kako da vam kažem, ima veći izbor nekakvog craftinga i tako tih, uopšte mehanika je bolja, jeste da je 2D i to, da izgleda kao Super Mario, ali to nema nikakve veze. Ima pakao, što je zanimljivo, ima gore Sky Island koji može se nađu građenjem blokova ili letenjem. Ima Rocket Boots, uglavnom, dosta je bolje i razvijanija, to jest dosta je, ne znam, ne mogu da se izrazim, da sam glup. Dobro, evo ovako, ajde svi uđite u Red Party, ajde. Kako? Naš da Jovan nisi retardiran. To. Ajde ovako, dođite vamo, svi dođite zajedno. Iskusni, ja. Idemo kod Alekse. Ja ovdje kao najiskusniji. Neiskusni. Aj, nemoj to košte travu, nego... Čekaj. Uiii, ja se... Pada kiša, ja se klizam, pufca, pevca, pufcam. Ej, ljudi, čekajte mene, šta vam je, brate? Pa dođi, brate. Mene je Recall Potion toliko iritira da... Ovo je šiptar, ne stali nam kerovi, gdje je Peco? Jovan je kriv. Ne, Peco, ker je nestao. Ludi, izazivam te na dvoboj. Dođi. Evo ja ću da prihvatim izazov. Ne, slučajno, ne! Koristi se. Kotrljati se grob, samo to mogu da ti kažem. Evo, čekaj ovdje samo, ovdje ćemo udariti obesti. Što ćemo da stavimo? Stavit ćemo... Morinja was owned by Matizard. Evo da ti pomogli malo. Šta to pišeš na grobu? Ke. Ha. Slušajte ovako. Ajmo, A evo tada napišeš Alex. Vidim, još jedan ker nam nestao. Idemo svi zajedno, ajde dođite, idemo. Trče vamo i stučuše nam i nam. Ludi da te... A još se drvo se, brate. O, šta je, dođi. Nemoj, brate, neću da tu ubijemo zvetar. Aj, gasti taj PvP, molim vas, brate. Nabliču me neke strele. Opa. Pičko jedna. Ajde ovako. Brzina. Idemo, ajde cepaj. Ovo ne mnogo si drven, brate. Pa on čovjek ne mogu, ajde da skinem ovaj boots. Nemoj da skidaš boots, ne mogu da idem kao šupak. Nije boots. Nemoj. Idemo, 3-4 sad. Opa, greška. Šta? Evo ti ovo, evo. Zajebavam se. Evo ga Peco. Ali ovo je žaba. Matija? Molim te, čekaj. Matija? Jao, molim. Jesi vidio gdje se nalazi mrčnic? Da, u zemlju je zabao. Da, u zemlju je zabao. Evo ga šupak. Ne idemo u corruption, ne, idemo les. Ajde. Pa ima i levo corruption, jebak. Kako ja dodam u corruption? Jovane? Samo gazi pravo. Ludi? Mogu bi da uđeš u crvenu ekipu? Crveno-beli. Crveno-beli. Mi smo huligani. Ne, šta bre ne bili PvP? Ne bilo si PvP, dođi. Još je, ti si retardiran se. Kako da isključim? Dođi ovamo, majmune. Da umrem. Evo ljudi, kao što vidite, mi upravo igramo Terrariju, opet da napomenem. Dođi ovamo Pecu da uzemo. Aleksa, da vidiš ko je Peca? Čekaj, gdje je Jovan, Dođi da vidiš ko je Pecu. Gdje je Ludi? Batali Jovana. Gdje je Ludi? Dođi da vidiš Pecu. Čuti da znači da nećem Ludu. Dođi da vidiš. Gotovo, ja sam mrtav, ljudi. Ništa mrtav si? Ličko jedan. Kakva šupčina. Brate, šta, kad ste sise prodajne male? Vidiš šta je Eater of Souls, jebate? Ništa, you were slain. Jeli? Dođi da vidiš ko je Peco, Aleksa. Evo ono za te kući. A ne, dođi da vidiš ovamo da sam ja. A dao sam Jovanu... Jovane, vrati mi one patike što si ti dao. Kurac. Nećeš da mi vratiš patike.
Evo ti pa. Fail, brate, koliko sam je... Će mi da dirt block ili tako nešto. Evo ti dirt block. Dođi da vidiš Ne, ko je... hoću pa, eto. Hvala i one. Dođi da vidiš ko je peco. Evo, hoću da vidim koji je pet. Daj Bože da izađe odavde. Stativa. Dođi Ljudi, vamo, ja sam dođi prvi vamo. po igrici tako da Sad ćete da vidite ko je peco, dođite vamo. zanemarite mene. Dođite vamo gdje sam ja. Da vidite ko je peco. Jose uđi u red party, Jose. Kako da uđem u red party? Klikneš na Stisneš ovaj escape, jel crveni. vidiš gdje ti je mač? Jel vidiš gdje su ti mači? Vidim. Vidiš ove štitove crvene, bijele, zelene, plavo, žute, bravo. Brave, da. To su neke osnove terarije. Ne, duck phone. Kogu bio onaj pobjednik? Ti imaš to oružje, brate, šta te briga? Jebi ga. A Jose dođi. Pa to sam ti ja. Ne Bože, peco ti izađe odavde. Evo ga, peco. Peco. Fail. Evo ga. Nije to. I to je peco. A zašto? Bio sam A ga. zašto ja? Ja bi se... Kako ja da bacim te strele i te vatromete? Slina. Evo ga peco, gledaj ko je peco. Evo ga. Brate, Peco, nemoj da ga Evo. pucaš, nemoj! Njezi peco. Peco kertu. Peco. čekaj, evo ga peco. Samo bolestan umor. Evo ga peco. Nemoj, molim te, nemoj ga, molim te, ubit ću te pičko. Jo, ne, zapleo sam Ne se. možeš da mu biješ, aha, mrtav. Jo, ne sam pleo. Dođe vamo, evo. Zapleo sam se ozbiljno. Dođite vamo, ajde. Dođi vamo, Aleksa, ajde. Arekso, dođi. Ajde, Jose, dođi vamo. Ljudi, nisam više zaplejan. Ajmo dole malo u zemlju da pokažemo zemlju, ajde. Evo ovako, sada vidite, idemo u zemlju malo, u podzemlje. I kao što vidite, to je već bilo malo prokopano, ja sam ga samo malo sredio. I idemo, Kopali smo malo čmar. evo ja osvetljavam put. I ovo se pička se i vidite, možete da ovako, šalim se, možete da naćete ovako čestove, mada mi smo već sve lootovali i pokupili stvari. Idemo dole, ajde, trčite. Aleksa proda, Aleksa. Gdje je on? Aleksa prodaje. Ne, Aleksa se prodao za bolom. Koga jebe? Jao. Nisam ja i... Evo ga. Aleksa za bodolom. Ljudi, igrica je mnogo luda, brate. Znači, mene su bili 5 puta, upalio sam je samo 2 puta. Jeli ima nekog, šta je ovo? Prigao se čujem? Brate, za bosi, čuješ Čuješ se. se? Pa ne, nego mi se... ne znam šta je se desilo. Dođu vamo, Jovane. Technical difficulties. Samo što da kažem. Ja bi došao da znam kako da dođem. Pa samo skoči dole. Brate, gledaj šta reš. Stigao sam prije Ovana, brate. Ne, poison dart. Mrtav sam. Jovan. Dragomir što sam mrtav. Jao. Drago mi je, ja se zovem Bojan. Evo bacam malo ovo sranje, glow stickove da bi vidio neki kurac. Au, jebote. Ne. Molim. Ne. Nešto krešta. Pa krešti. Ja se susam. Ja to igrica 2D. Slušaj. Našao sam golden chest. Bravo, Matija. Ja redovno nalazim. Pazi, uopšte nisam iznenađen jer ti u ovih, koliko smo imali, 3 sata, ti si našao 60 golden chestova. Jebi ga šans. Tako da, apsolutno mi malo nisam iznenađen. Ljudi, našao sam neki golden chest. Čak i Jovan više našao za čitavih, koliko, 20 minuta. Nije, to je ovaj što sam ja našao, ja se jede govna se. Pa nije Ja našao. prvi put ovo igram. Al dobra s tim igrica, brate, šta? Slično ko Minecraft. Mislim, isto, brate. Nije uopće tako Minecraft zato što imaš vrate drugačije, ti uopće skroz ti drugačije. Sad ću da ukradem. Jose, ne diri ništa, daj da vidim šta ti treba, daj. Znaš zašto ti oni isto kod pečata na Minecraftu? Uzi sam Recall Poison. Šta? Recall Poison. Recall Poison. Ako si uzeo poison, onda okej. Jao, letim. To znam na engleskog jezika. Ljudi, letim.
Vidi Thorns, Featherfall, Healing, Extractinator, Dynamite. Podali ste me ljudi zombi. Pritisni H, Jovane, H. Umreću. Umro si, brate, umro si. Kaka si ti šupčina. Šupšina, pa ne znam ništa. Brate, kad ste prodali. Evo ga peco. Šta? I nemoj da mi dišeš u taj mikrofon više. Evo ga, evo je Murinja, brat. Murinja. Sestra, izvini. Murinja. Ajde idemo Murinja. Sad moj djelo. Vidiš, golden chest, golden chest. To sam ja uzeo. Luto. Kad si uzeo, brate? Pusti taj golden chest meni. Matija. Matija. Da li si se guro? Yes. Yes. Pa šta ima, pičko? Imaš warding bond... šta? Imaš, brate, warding band of regeneration, 36 jester zeros, water walking potion, što mi je totalno nebitan, gold coin. Slušaj ga, Jose. Što rekao? Ja sam se izgubio. Ajde, Jose, dolazi. Health. Meni puno inventor kod mene. Ja samo trčim po mazgu. A, uzeo sam life crystal. Brate, imaš 120 health, daj mi, delimo. Ajde. Umro si, majmune. Ovo je bilo epic, ja ne verujem. Što ne umreš, što ne umreš? Neću da umrem nikada. Ajde uzmi da, nemoj samo da pojedeš, što čuje mi, sad ću dođem. Uzeo sam šupak, neću. Vidi ovo što me pljucka, brate. Pljucka. Brate, pljucka. Šta je ovaj pušen? Šipton. Šiptar! Je li kad on umro, brate? I šiptar stvarno. Šiptar, života mi. A kako si malo pre zvao? Šiptar. Ne, nije. Da, šiptar, šta ti? Pecuker! Jemo te pecu, Mati, jemo te pecu. To peco kao ono peca, ali peco, na primjer kao krsto, ali krsto, ili peco kao ne znam. Krsto Mandušić. Dobar lik robi. Jebem ti sunce. Mnogo dobar lik. Jest? Nemaš ti pojma. To ništa prirodno. Jovane, ajde dolazi majmune. Kako I ovaj je umro, brat. Jovan je kao, ne znam, brate, ne mogu da... Za malo voda mu daj da umrem, jebate. Našao sam još jedan life kristal, ovo je za Jose. To je za Jose, ovo je za mene. Da. Jose, našao sam ti life kristal. Sad imam 2 komata. A šta kad Jose ne može se snađe dotle? A to ćemo poslije malo izvidimo situaciju. Matija, ovo ti gdje sam ja, znaš koliko je epic? Zato što isfarmovano je u obliku Z, u obliku X, izvini. What the I baš fuck? bukvalno u obliku X. Dobro. A ova pesma je Jesam divlja mačke, kurac mi je tačka. Sam malo dovoljno, opet. Za glavi, a nisam, nisam. Ti samo znaš da kopaš u obliku X. Ja? Ti. To je provokacija. Ne, nije to provokacija, brate, to je neka vrsta obsesivnog kompleksa. Sve se, obsesivnog kompulsivnog. Kaži mi kad je night da dođem kući, možemo da bijemo Katula, brat imam 6 lenca. Ne možemo bijemo Katula nego Katulua. Pa Katula sam mi rekao. Majmune glupi. Možda bijemo Katula, brate. Ne Katula nego Katula. Katula sam mi rekao. Pa Katulu, a debilu. Cthulhu. Cthulhu, da, Cthulhu. Cthulhu, brate. Će praviš YouTube? Će praviš YouTube? Dobro, Eye of Cthulhu. Eto. A neću ti kažem kako, smo sad biti. Ne. Dobro. Ja nisam. Brate, ja sam rođen u Japanu. Se sećaš kad smo turirali onog, brate? Se sećaš Yu-Gi-Oh karte kad smo igli, on dolazi i kaže a ne, šta sam rekao, nije iz Japana nego... Ne bre, šta sam rekao iz Japana? Ne znam šta si rekao. Brate, kako se oni stripova, čovjek. Jovana je, dolazi, brate. A Jovan se izgubio, ode ja kući, brate, dolazi. Ne mogu te nađem, mrzim da te tražim. Samo kažeš, ja sam divlja mačka. Ne, neću to da kažem.
golden chest. A ti ja aman više, aman. Turiram te. Ne turiram te. Ipak sam našao. I vidi slika. Evo, ovo ćemo da zakačimo. I life kristal. 2 golden chesta. Začuvaj jedan za mene da ga otvorim. Našao sam neko govno. Koje ne može da se stavi. What the fuck? Dynamite, gold coin. Eno ti golden chest gore. Ajde, tvari. I polomljeni chest. Pa ne mogu zato da otvorim. Znate što? Ne! Bacio sam dinamit slučajno. Opa. Jao, Matija, šta sam našao? Jao, pa ti nisi svestan. Jesam divlja mačka. Dakle, ja ću da budem zadužen za pravljanje potiona što se tiče ovih malo težih da se nađu. To jest, pa da, težih da se nađu. Naprimjer, Brazilian skin potion, nešto nam treba za health, za pak. Ma jebeš ga, još sve dolazi, brat. Šta bre jebeš to, brate, to nam je bukvalno najbitniji potion od svih. Zebam se bre, još sve, aj dolazi. Evo ga, blizu si. Gdje blizu sam se izgubio čovjek. Nije, ljudi, ste vi mene do sad čuli? Ne. Da li si pričao pola sata? Brate, jer sam ja sam sa sobom pričao. Kaki čovjek. Jaj. Ljudi, Snimati je moj. Moj. Nema brate, daj, ja pustit ću ti onaj jedan koji ti kurac. Kaka si ti pička. Evo ti, ajde, neću diram ništa, ajde. Ispašto. ljudi, ja sam opet mrtav ako mi ne pomogne. A šta ti moramo da desi? Ja ne verujem. Kako, vi ste protivni najgore, bre. Šta se mi prodaje, brate? Ti ne možeš da dođeš do nas. Šupčina. Kako čovjek, ne znam. Vidi ga, superior. Ja ću da kopam ispred vas dok ne dođem. Ajde se menjamo. Neću. Šta, ništa to? One new item in your inventory. Opa, dobio sam karticu. Brate, nešto je spatilo. Sam što sam umro 1000 puta, brate. Što pričali? Ja hoću kopam ispod vas. Vi znate? Aj kopamo tu, Aleksa. Aj, čekaj samo da, znaš da sad imam 25% increase, čekaj. Da, increase mining speed. Dole. Kako da prizovem dan? Kako da prizovem dan? Pa nisi ti, nisi u Minecraftu, brate. Dole, Aleksa. Pa nije Minecraft. Ovdje, Matija, ovdje. Da su trčili. Moj čest. Brate, pustio sam ti ovaj sad, šta ćeš? A puca, neću ti dam. Ono. Ljudi su predbacujem plate u Minecraftu, znači kakvu sam kuću našao. Vi ćete da plaćate. Te Minecraft, bre. Ja izbacim sutra klip u Rust. Brate, ti ne znaš koliko ljudi valim. Pidarčina jedno. Mati, ovo je bitka do smrti. Evo, ostavljam ti, evo ti. A što je bilo unutra? Ništa mi nisi ne stavio. Kada si pokupio? Aj, što sam uzeo? Šta? Suspicious looking guy, 2 coina i... Tu za Cthulhu, jebote! A da. Pa ajde da ga bijemo odmah. Ajde kad dođemo gore, jednostavno. Opa! Ili jednostavno ja sam opet... Koliko nam treba lencova? Ili jednostavno ja opet umro. Koliko nam treba lencova? Treba nam... šta nam treba? 6, ja imam 5. I ja imam 6. Onda, ajde idi kući, vraći se kući. Idem, recall push. Dobre. I čuti čas, i ljudi to vam je to, u sljedećem klipu će da ubijemo Eye of Cthulhu, vidimo u sljedećem videu. Vidimo s ljudi. Doviđenja.